na suncu. Presimpatično. Najbolja kombinacija nešto između. Nakon nekog vremena. Znači ima ih pun kurac. Njih ništa zapravo ne može pojesti ovdje, izgleda. Ko kaže? Pa onak, ne znam da bi bili toliko brojni fika da imaju predatora. Da bi tako čilao. Jedno najpije ovdje. Koji se penje na drvo? Ti se mogu zaraziti će? Pojesti? Ne ga pojesti. Zašto je? Pa voda nije, mislim, čista, jel? Da snije. Ali Nije navesti čista, da bude na može suncu. bolit na crijevo. Radi onak... Neko je peckarija ovdje. Pa da, pa bez beda. Znači... Jel imaš Jesi ga, table? pa čekaj, ali ovo